Pa osjećaj je fenomenalan zapravo, jer mislim nama ovo nije samo film, ovo je mnogo više od filma jer je film posvećen mojoj majci i jednostavno je ovo jedan naš porodični dokument koji ja mislim da će biti ne samo i za publiku nego i za naše poretke zapravo, da. To je to. Hvala vam puno, Stefan. Posvetio si film majci, ali i svim majkama srpskih studenta koji trenutno bivaju prebijani na ulicama Beograda, Srbije. Zašto ti je bilo važno da pošalješ poruku i sa ove scene? Pa jednostavno mnogo mi je važno da svi znaju da smo uz njih. Znači, iako nismo možda svi na ulici, ima nas puno koji smo uz njih i koji stojimo čvrsto svi zajedno i pobedit ćemo prije kasnije. Prvi Sarajevo, wow. Stvarno nisam očekivala, apsolutno sam presrećna. Imam jedno srce Sarajeva koje stoji u Kladovu kod mene kući. To je bilo 2012. godine za najbolji dokumentarni film. Nikada nije bolje nego prikazati film u Sarajevu. Stvarno sam presrećna, hvala vam. Publika je bila divna, bilo mi je drago da pokažem film i baš je bilo dobro. Sve na mestu, sve najbolje, hvala vam iz sveg srca. Evo kratko Ivana, znači 2012. isto ste bili u Sarajevu, znači to je koliko, 12-13 godina poslije, ponovo ste se vratili, dobili srce Sarajeva. Koliko se Sarajevo Film Festival promijenio? Mislim da je isti. Mislim da je publika isto topla, dobra, da su sale pune, da ljudi vole da gledaju filmove. Apsolutno se osjećam svaki put predobro. Ne znam, stvarno se divim ovim ljudima šta rade za ovaj grad. Ljudi koji organizuju su apsolutno fantastični, imate odličan festival, svaka vam čast. Snimali nešto ste kao kod kuće, pošto je ovo već drugo srce koje ste dobili na festivalu. Ja ovde dolazim od 2008. godine. Ovde sam bila i na Cinelinku, svaki put sam svoj prethodni film predstavila projekat na Cinelinku, što je neviđeno velika stvar i svaki moj film, a ovo je četvrti je bio prikazan na Sarajevo Film Festivalu, tako da ja šta mogu da kažem sem da hvala vam. Hvala vama Ivana i čestitam. Hvala najlepše za vas. Pa znate kako velikog značaja, zašto mi je ovo verovatno najbitnija filmska nagrada i to drago mi što se dešava u Sarajevu. Kao što sam rekao na bini malo čas, moj prvi pasoš datira još iz Jugoslavije, tako da je Sarajevo bilo pod tim pasošem i ovo mi je do sada najbitnija nagrada sigurno. 31. izdanje Sarajevo Film Festivala je zvanično završeno, nagrade su dodijeljene, vi ste dobili nagradu za najboljeg glumca. Kako biste vi jedan kratki rezime festivala? Pa Sarajevo, sad malo nezahvalno je da pričam iz ove pozicije kao najbolji glumac festivala, ali smijem da kažem da je Sarajevo, to sam pričao i pre ovog saznanja, da je Sarajevo Film Festival sebe mapiralo već na ozbiljnoj mapi evropskih festivala, tako da mi je zbog toga još draže i zbog vas, a i zbog mene što sam dobio ovo srce. Čestitam. Hvala vam. Hvala vam puno.